Dame i gospodo, konačno ste dočekali prvi Bulmasoft The Movie. Ili šta smo to radili na TikToku u zadnjih 10 dana. Odvažno smo počeli našu predstavu na TikToku deklarišući da je Bulmasoft najbolji klub u gradu. Ovo je najbolji klub u gradu, na pravom smo mjestu i prava je noć. Da li neko može da bude toliko tužan da potpuno sam upali svoju kinesku disko kuglu? Da, može, i taj neko sam ja, jer danas je rođendan mog YouTube kanala. Za 365 dana uradio sam 260 videa i dobio svega 500 i nešto subscribera. Otprilike 2 subscribera po jednom videu. Brate, razočaran sam. Deci na ulici smo jasno dali do znanja da radimo 5 videa na dan. I kvalitet, i kvantitet. Ono kad me na ulici deca pitaju... Bulma, kad će novi video? Zašto čekati da klinci otkriju naš novi video? Možemo im reći sami... Hej klinci, Bulmasoft je objavio novi video! Snimili smo novi muzički hit Bosnom Behar Probehara o u izdanju Bulmasoft Musica. Bosnom Behar Probehara o i još se nisam obrijao. Ohrabrivali smo našeg prijatelja da otvori svoju građevinsku firmu. Kažeš, otvaraš građevinsku firmu. Pa sad si to rekao. Pa rekao si stavi tamo. Istraživali smo zvornički Underworld. Čvrstog uverenja tvrdim da u Zvorniku ne postoji niti jedna neispravna šahta. Zvorničko komunalno. Odgovorili smo Paj Čuturi. Ako pretpostavimo da je 666 broj koji simboliše svo zlo, onda je 25,8. Na mom te nosam. Jao, ti si moje pametna duše. Mua, mua, mua. Istraživali smo načine kako da predmet učinimo potpuno nepomičnim sa dinamom. Kako učiniti biciklo totalno nepomičnim, da ga niko i ništa ne može pomeriti? Pa jednostavno, uključiš dinamu. Rešavali smo velike životne misterije. Dame i gospodo, rešavamo životne misterije. Šta znači kad na satu vidite 11 i 11? Izbačen sam iz grupe paranormalne pojave zato što sam na ovo njihovo pitanje napisao ovaj odgovor. Znači da je prošlo 11 minuta nakon 11 sati. Čudili smo se nekreativnosti drugih tiktokerki. Mogu li dobiti svoj studijski rekvizit? Treba mi sad studijski rekvizit. To je studijski rekvizit, kasnije možda čitaš. Jao, Gerštrudla, hoćeš da ti pokažem šta je tuga, patnja i bol? E, upravo sad čitam u dnevnoj štampi. Nikad nisam video toliko videa u kojima se apsolutno ništa ne radi. Bulmasoft je na TikToku. Dali smo zvornički predlog za izbor za pesmu Eurovizije. Serbija. Uspoređivali smo kako mi radimo videe sa devojkama. Kako Bulmasoft radi videe
I kako devojke rade vide. Obrijali smo se. Brijem se, brijem se, stare su dlake, ostaviti sve. Hej klinci, svi ste već vjerovatno čuli za autolajker ili autokoment. Međutim, mi u Bulmos Autu smo originalni, vrijedno i naporno smo radili cijelu noć da vam ponosno predstavimo naš biciklokoment. Zato što nemam auto. Like, share and subscribe. Vidi tu kosu, čoveče, vidi tu kosu. Remodifikovali smo sobu i napravili veče čarobnih ofingera. Kseniji se do ovo dopalo. Dobrodošli u veče čarobnih ofingera. Vidi šta sam ti uradio od sobe, mama. Vidi šta sam ti uradio od sobe, ja. Promenio je, izmenio je, sad više nikad neće biti ista ta. Pomerili smo sat. Molim vas, sačekajte samo da pomerim ovaj sat. Tako. Tapkali smo za vas. Znam šta vas muči. Imate meč na TikToku, a nemate nikoga online da vam tapka. Pa nazovite Bulmasoft, jer ovo naše pile jedva čeka da tapka za vas. Prali smo prozore. Da li napolju stvarno pada kiša ili sam ja oprao prozore, pa to samo tako izgleda. Pokazali smo vam kako radi Bulmasoftov marketing. Bulmasoftov marketing radi 24/7. Odgovaramo na vaše pozive i regulišemo vaše zlobne komentare. E, tako se to radi. Tražili smo donaciju za megabajte od vas. Ako vam se sviđaju moji videi, pošaljite mi vaše pare. Ja sa punim elanom radim videe i na YouTube-u i na TikToku. Danas sam dobio poruku od nekoga koja je glasila da sam ja jedino što valja na TikTok celoj aplikaciji. To je nešto! I svi tražite reklamu, a niko neće da je plati. E pa, meni su potrebni gigabajti. Globaltel je najpovoljniji, daje 23 gigabajta za samo 400 dinara, a ja te pare nemam. I dobili smo donaciju za megabajte od vas. Microsoft u otkazanoj saradnji sa Telenorom. Hvala vam na vašoj donaciji. Aktivirali smo prolećni net dodatak na Globaltelu. Brinuli smo o vašem zdravlju. Bulmasoft je original, sve ostalo su kopije. Ajde da vidim sad ko će da me pita koliko je sati. Budi cool, pij kombuhu. Čaj od kombuhe ima sve prednosti energetskih napitaka, a ni jednu njihovu manu. Okej, snimanje završeno, bješ bare, mogu ja ovo dajem kapu. Prostor za vašu reklamu može biti ovdje, nazovite Bulmasoft Marketing. Pokazali smo vam sve čari naše zemlje Bosne. Au, nigdje, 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 ne, nigdje ko u Bosni! Molili smo se velikom Bogu Ra i tražili pare od Rihane. O veliki Bože Ra! Ra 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 Rihana! Ja. Zašto na YouTube-u nemam ovako dobru interakciju sa korisnicima kao na TikToku što imam? I zašto, o zašto je YouTube našao za shodno da još krajem decembra mjeseca
ukloni opciju postavljanja thumbnaila na uspravne videe, gospode bože, pa to je glavni feature, glavni feature koji TikTok ima od pamtivijeka. Veliki crveni Googleov debeli slon YouTube je našao za shodno da ukloni tu opciju. I apologize for the inconvenience, but you cannot change thumbnails on your shorts right now, YouTube. Tražili smo luster za naše biciklo. Ajde, vola, Nešo, daj mi nađi neki luster za to moje biciklo u pičku. Ma ođe, stavim luster na tu na mesto te zastavice. Jako, oče luster. Oću da budem original. Da, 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 učili smo vas da štedite električnu energiju, iako to giganti ne rade. Treba štediti električnu energiju, dođa vola nije važno. Rešavali smo vaše duboke životne probleme. Bulmasov će biti sa vama odmah posle ove reklamne poruke. Dođi mi na ćoše, Bona. Bulmasov tovo TikTok ćoše! Svako u životu ima svoje probleme. Možda su vaši problemi jako duboki, kao na primjer menstrualni grčevi. Ne mogu da zamislim dublji problem od toga. Bez obzira na to koji su vaši problemi, sigurno ćete ih rešiti sa duplom dozom Bulmasofta. Predozirati se ne možete. Bulmasoft će... Bulmasov, jebo ja mater svoj. Bulmasov će... Zašto moram da zaribam svaki put, jebote? Bulmasov će biti sa... Aj trava, ajde, ajmo na travu. Ajmo na travu. Učili smo da kuvamo sa vama, bar onu hranu koja počinje na slovo K. Kafa, kokice i kajgana. Ako je na K, znam da kuvam. Pokušali smo sa tarataratari da osposobimo Android telefon, ali on to nije zaslužio. Halo? O, dušo, ti si? Ajde, budi dobro, gledaj moje videe ili ti neću dati da mi sediš u krilu. Kad će taj petak? Koji dugo, dugo čekam ja. Ej, pa sutra je 1. april, čoveče. Kako za jebanciju da mu uradim za 1. april? Eh, da sam u Beogradu, joj bože da sam u Beogradu. Mogao bih vrh ovog bicikla prikačiti direktno na trolejbuske trole. Šta mislite o ideji da se uozbiljimo, organizujemo i našem saradniku Čička Mneše Desatari poklonimo neki Android telefon? Ja imam Teslu, ne auto, nego telefon, fali mu baterija. Pa ako neko ima razlupan Teslu, ovaj Tesla nije razlupan, da ufrikombinujemo jednu stvar, znači od dve, i da čoveku poklonimo Android telefon. Šta mislite o toj ideji? Imali smo poziv od naših obožavalaca. Dobar dan, dobili ste Bulmasoft, ko je to? Bulma, ja ti Bulma! Evo me na snimanju videa. Bulma, ovo su... O, ništa te ne razumem, pričaj go. Kako? Bulma, najrači, Bulma, stvari. Hvala vam ljudi puno. Bulma, ljubavi. Hvala vam, snimamo novi video. Znači, nadam se da ćete biti raspoloženi. Hvala vam puno. Pozdrav, srećno, bye! I na kraju, konačno smo napravili interfon između dve sobe. Hvala sponzorima, konačno sam dobio dva fiksana telefona. Ove dvije lutkice sam već umrežio jedan na drugi pomoću čarobnih 18650 ćelija. Sveća je tu samo za skidanje izolacije. E, dragi druže Nešo, ti si učinio Bulmasoft veoma srećnim jučer. Poklonio si mi dva telefona. Nisi, dobro, dao si mi dva telefona. E, u ovoj kesi
je nešto od mene za tebe. Uzmi bolan kesu. Uzmi kesu. Ovdje Rambova telefonska centrala. Ostavite poruku posle zvučnog signala. Ovo je super. Sad samo podignem slušalicu ovde. I ladno mogu da razgovaram sa devojkom koja je u ovoj drugoj sobi. Još samo da nađem devojku. Dame i gospode na YouTube-u, kao i dragi klinci i klinceze koji me pratite na TikToku, hvala vam puno! Nadam se, iskreno se nadam, da sam vam ulepšao zadnjih 10 dana mojim radom. Ako ste voljni, podelite kanal sa poznanicima, dovoljno je samo sa jednim prijateljem koji možda još nije čuo za Bulmasoft. Time ćete mi dati moralnu podršku da nastavim svoj rad, a za uzvrat vi dobiti narednu turu kreativnog sadržaja. Da, vaši pozdravi su planirani u narednom ili jednom od predstojećih videa. Nisam zaboravio za to. Smatrajte Bulmasoft TV vašim kanalom. Hvala vam svima. Svi oni koji hoće pozdrave, pišite vaše pozdrave u komentarima na YouTube-u. Jer Iskra, propratni program zadužen između ostalog i za tu svrhu, ne može da kupi pozdrave sa TikToka. Do narednog videa, ostanite mi vedrog i pozitivnog raspoloženja. Vaš Bulmasoft.